Relja Popović, naš poznati pevač, a ovde si poznati kao navijač Partizana, pa moram tako da te predstavim. Koliko dugo dolaziš? Pa pazi, dolazio sam ko klinac, onda nisam dolazio jedno 10 godina i sad sam se ove godine opet navadio i mislim da je to, nema nazad više. Sad sam, kak god sam u Beogradu dođem. Kako ti izgleda sve ovo? Ma ludilo, samo da dođe to četvrt finale i da se konačno dokopamo ovo što nam pripada, to je Euroliga. Imaš omiljenog igrača? Pa kapiten. Uniks u, sada je već sigurno u četvrt finalu, šta tu očekuješ? Pa 2-1. Volo bi 2-0, ali je realno 2-1. Ajde da budu dve utakmice ovde, bude ponose. Dokle može Relja po tebi, Partizan? Samo da dođemo u Euroligu kako god. Ako može dve titule, to je... Navijamo za dve titule. Hvala, sreće. Hvala tebi.